Gospodine Vučiću, kakav je vaš utisak posle 13,5 sati razgovora sa građanima? Ja sam zadovoljan što smo mi izdržali, što smo posvetili dužnu i neophodnu pažnju našim građanima, što su oni mogli da osete da brinemo o njima i to zaista činimo, i što smo jedan deo problema i želje i zahteva uspeli da rešimo. Naravno, najvećim delom ili dobrim delom nismo, ali jedan deo jesmo i nešto ćemo još pokušati da rešimo u danima koji su pred nama. Slušao sam probleme ljudi sa kojima se suočavaju, dakle, to je od posla do lekova, do operacija. Mislim da smo taj zdravstveni deo, zahvaljujući budžetskom fondu, uspeli najbolje da rešimo, i ljudi su uglavnom dolazili zbog teških bolesti sa kojima se suočavaju njihova deca i njihovi unuci. To smo gotovo sve, čini mi se, danas uspeli da rešimo i veoma sam srećan zbog toga. Kad vidite roditelja koji izađe, rešio pitanje operacije za svoje dete, onda ne možete da ne budete zadovoljni. Kada će se i kojom dinamikom ti razgovori nastaviti? Pa ja sam vas rekao, probajte da sedite, da ne ustanete 3 sata. Ja sam jedan put ustao za 13,5 sati, tako da nije lako, i ogromnu energiju i onaj follow-up i rad iza toga zahteva čitavog kabineta, i jedan put mesečno u Beogradu, na ovakav način duže od 3 sata, naravno, i jedan put mesečno u nekom drugom gradu, sledeći je Niš, i ne samo gradu, bilo kojem drugom opštinskom mestu, i mislim da je to ono što je realno. Sve drugo bi bilo neizdrživo i za mene, moram da priznam da nije bilo lako, jer morate sa 86 ljudi, morate svakog da saslušate. Zamislite koliko je 86 sastanaka u jednom danu, od 5 ujutru, prosto nije jednostavno, ali mislim da smo svakome posvetili pažnju i da je svaki čovjek mogao da vidi i da osjeti tu i brigu i požrtvovanost, i to ćemo nastaviti da radimo. Da iskoristim samo da vas pitam za migrantsku krizu koja se komplikuje. Šta će Srbija uraditi da spreči da naša zemlja postane tampon zona za migrante? Radit će vlada sve što treba. Građani Srbije treba da budu mirni, ali se čudim onima kojima su puna usta Evrope, a svakoga dana donose različita antievropska rešenja. Mi ćemo se ponašati u skladu sa civilizacijskim dostignućima savremenog sveta, istovremeno ćemo umeti da zaštitimo naše nacionalne interese, ali je situacija drastično teža od one sa kojom smo se suočavali pre godinu dana. Prosto se bičluk u Evropi je neuporedivo izraženiji nego što je bio tada kada, to je kao i u životu, kada vam ide lako i kada sve teče kao podmazano, svi su vam dobri, svi su veliki prijatelji, a kada naiđete na poteškoće, odjedan put svi okrenu leđa i svi se bave sobom, a na prijatelje zaboravljaju. Tako da mi ćemo se ponašamo malo odgovornije i malo ozbiljnije, ali ni jednog sekunda nećemo dozvoliti da naši nacionalni i državni interesi budu ugroženi. Ljudi, narod u Srbiji ne mora da brine. Hvala na razgovor za RTS.